se te meni zaljubio? Irena, traži ga vjet. Ima neš. Taj pogled. Jednostavno osjetiš neš u njemu. Ali bi moj Superman išao sa mnom na Zrće? Pa jel tvoj stari okej s tim? Pa niš se ti ne brini, nagovorit ću ja njega, to je najmanji problem. Idemo na jebeno more. Pička, ti masterina, a? Ti nema sam! Stani! Master! Stani, majku! Jebi se! Noge ću je polomit kad je uvati. Ma to si trebao i ranije, hajde, molim te. To je Zrće, ej, biće nam je tako dobro. Zrće, ja ti pa ću vas, da.